Kako će Đorđe dohvatiti balon? Je li, Đoki? Ode balon! Ode balon! Ne valja balon! Ne valja li balon! Pusti ga dok uhvati za vrh. To. Balon! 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 Drži ovdje, nemoj, tako, bravo, uzmi, tako. Ajde sad busi, bravo. Šta je to? Balon. Kako šijak. Povuče pa ga udari po licu malo. Nervira se. Opasno. Dobro, to je to, daj da vidi kako je.